Pa znali smo naća dole u Lukavcu u vagonu, hajmo cimet, oni kažu cimet. Šećer. Onda, onaj šećer, ono bio sad ovaj kreć. Prenoćiš tu, da bi zaradio. Svako jutro je za njih počinjalo isto. Nakon višeslojnog odjevanja, uzeli bi svoja preteška kolica i krenuli bi put sela. U Tojšićima kod Kalesije, Dajđa i njegov sestrić raspitivali bi se o starim uređajima kako bi iz istih tih starih i nekorištenih uređaja izvadili željezo i prodali ga. To je bio jedini način da se prehrane. Kažu, nije im bilo teško, jer otkako znaju za sebe, sakupljaju željezo. Danas više ne mogu. Nakon što je Huseinovom sestriću Elviru otkriven zloćudni tumor kod oka, odustali su od sakupljanja. Prema riječima Huseina, više to ne mogu raditi dok mu sestrić ne ozdravi, ali borit će se i dalje kako znaju i umiju. Žive trenutno od boračke naknade koja im nije dovoljna ni za lijekove. Najveći problem su im, kažu, odlasci kod doktora, ali i ogrjev kojeg praktično ni nemaju. Kako ste? Dobro je, kako ste vi? Evo, dobro je, mašala. Ja sam Mersiha. Ja sam Husein. Drago mi je, Husein. Mersiha. Elvir. Drago mi je. Evo nas ovdje, ko je, je li Votojšići sad? Da, centar, jeste. Kaže, naša draga se nada da situacija nije najbolja, je li tako? Pa pravo da vam kažem, nije. Ono je svako što mi je narod malo pomogao, evo, eto, malo. Se borimo sa željezom da je bili sam i Borac. Evo, sestić mi je skoro 20 dana ležao u bolnici, plašan ruži. Perisovo, bio mu je zločudni tumor kod oka. Nije baš kod nosa, ali tu je pa to više je to, ali eto kažem, jeste ono da je teška situacija. Bio sam u rat toliko, šta ja znam, bolio sam i ja i on, u kući mi je, vjerujem ja malo, a mi je hladno. Hladno, ploča sama, eto nema ništa, borimo se sa ovim željezom što moramo. Sad u trenutku ne mogu dok on ne bude malo bolji, pa vidit ćemo dalje šta će biti, kako će biti. Tema, bilo sam borac, jel tako rekli ste, ovdje, kad ste napravili kuću? Ovo je moja majka, ona je umrla, rahmetullah, je umrla 2006. godine, ali napravila je od svog pomoći, malo pomogla mene tetka, malo ona i tako, ova bila kuća na jednu vodu, krov. E, kasnije je došla pomoć. Dobri mi narod malo pomogao, eto šta ću, šta mogu. Narod, nema, ne pravo da kažem, imam nešto boraškog, sad ti preživljavamo sa malo željezom. Nije puno 220 maraka, to ne mere biti njemu, kamo li meni. Ali eto kažem. Metar drva je sada 160 maraka. Ne. Nema veze koliko je dao, ali kažem, kakva je situacija, ne znam. Hoćete vam pokazati malo ovdje, evo, ovo podvorište, ovo što skupljate željezo, ili tako, u stvari skupljali ste, ne skupljate više? Ne mogu dok mi ne riješe, sad u martu, a mislim da će mi to pokušati da mi riješe to. Jeste imali operaciju? Imao sam, izvadili su mi i ja sam mislio, hajde neko nešto veze, kada on rekoše da je zloćudni tumori. Preko 20 na vrijeme si kad je došao, spasili smo ti kožu i možeš sve slobodno, stiče tako, ja sam zdrav. Da. Onako, ne, ali Elvire, da ti kažem, koža je u pitanju, rak napadne. Opet mi je rekla ta gor sestra mora sad 8.3. nakon 7.3. na kontrolu. Sad, da li će ta doktorka Prašić njemu raditi, da li će ga opet ostati, najvjerojatnije će ostati u bolnici opet. Zato što je bio zloćudni tumor ta bio. Pa moja majka, rahmet, ona je umrla od karcinoma pluća. Moja nena je umrla također od karcinoma, moja davno umrla tetka, ona je umrla od leukemije krvi. A djed od moždanog umro, u stan. Mi smo imali stan, izgubili smo ga 92. Već mi je sad u maju 60-a, ne mogu ni ja, ne znam šta da radim, ili sa njim patim, preškade se, patimo, vojca, vjeruj mi. Nema, eto ovo što skupiš, narod malo donese, nekad i mi odemo u... Ja ne znam šta da kažem, nemam priče. Vidim, skupljate tu i limije. Ma sve skupljamo što god narod, eto neki im neka donesu ovdje, basi, najlon, kesu. Evo i ovaj humanitarni organizator što bili malo mi. Isto da neki čovjek malo bunar otvori, ovaj mi ne valja bunar, čeka kišu. A nimate tu vode ili što? Ima vode, ali imam jednu komšija, ga pitam da mi uvede. Aha. Nije bitno, ja ću platiš kao ja. Zašto, kad je čovjek, zašto neće? Zašto neće, kako bi ti pomogu? Ja.
Ne, vjerujem, meni je čovjek došao iz, on je u Luksemburgu, oni sini su radili, kaj Husejne, zašto ti kad nije napravljeno, zašto vam nisu napravili ono u tvoj kući? Ne znam, ako vjerujete mi, prijatelju, ne znam. Ovo će kao nekoga znao za ovo. Borimo se. Bio sam 48 mjeseci u ratu. Kako je posle rata, evo? Imao sam ja kliničku smrt. Prije, mati mi je bila živa, on to zna, ja ne znam. Oni su mene budili, majka me liču, oko pola dva me budila, nije me mogla probuditi krklju. Ima pokačan papir, ali vidite, evo, eto kakvi su ti doktori. Mogli su mi barem, imao sam krvni pritisak i sad osjećam ovdje i mučninu i vrtoglavicu i za mi nisi mogli pripisati lijek od krvnog pritiska. Zašto? Ja sam se obratio gore od toj doktorke koja mi je to persala, urala i sve, i budili me i u kalesi me tamo, budili na strujnu. Ja ne mogu kao vjerujem da ti, zašto ti nisi pripisali te lijekove? Ne znam. Imate danas te lijekove? A imam lijekova i od kičme i od pritiska i on troši i od srca. A ne mere, moramo se boriti. Ne volim koškare se, ja kažem svakom Allah daj, nek pomogni, samo zdravlje treba tražiti. Jeste. Ti ako zdravlja nemaš ništa. Jeste. A kako je bilo, evo, da se vratimo na taj početak, sami je nekako posle rata, kako ste se snašli ovdje ovako, došli ste ovdje živjeli od uvijek? Pa bili smo tu, dok mi je majka bila živa, njegova ta maja majka. Bila mi je kumala oko potkrov, jer kisla mi je, vidit ćete unutra, snimit ćete. Meni dao je narod i neki televizor plazme, ja to otvorim, vjerujem i otvorim, ono ima zlatno ono što ima. Je. Otvorim, rastvorim ovu plastiku, ostavim komunalno zvuče, otvorim i skupim momak, dođe na večer, plati nam 20, 30, 40, sad sam zadovoljan. Uh-huh. Radim pošteno, radimo, bojte pošteno, mora nikad nije, mislim, nemamo primjedbe ninako. Pa vjerujte mi da mi policija, eto policajaca, one ostavamo šta ja znam, vjerujem mi sa ženom je da uvuk ovdje neko želja za šta ja znam, kaj vas treba nagraditi. Ja vidite, imamo i smokve, smokvu imamo i nektarinu. Uh-huh. I humanitarno nam je napravljen i bunar ovaj, od Emirata. Ja. Sve mi je skupljeno, nije ima bitno. Ima vode u bunaru. Ja sam prije skupljeno i papir, i plastiku, ali ovaj nema čara, šta nam. Nema. Kako je sad, evo znam da je onako to sad sve, je teži, sniža sad cijena za sve sad. A vjeru u Luku smo, ajmo reći ovaj, pa nije bilo ni dva buna. Odvučeš, ajmo nek imaš. Meni nam kaže, eto to boračko, nije to ništa, to kaže, kaže sadaka vama data. Valja struju plat, valja telefon, valja njemu, eto on je preko 20 dana, sam svaki dan išao gore, molio Boga da njemu bude dobro, pa kad ne bi imao ja šta jest. Ali sve jedno valja platiti prijevoz i sve. Pa mora se platiti. Taksi je 40 maraka, samo do Tuzle. Eto, jučer sam sa njim išao gore, ta doktorka Paš Čazra nije bila. Kaže, imam sestra pisala 8.3. da dođe kontrol, 7. da dođe kontrol, e sad šta ćemo reći, da li će ostati, a morat će ostati, zato što je morao opet sjeći ono da mu vrate gore. Aha. Dva to puta persan skidala mu kožu s čela, pa mu to lijepi. Ne znam šta da pričam. Evo da vas pitam, kako je to bilo, kako ste saznali da je to zločitno, šta je, što se prvo desilo? Prvo naraslo kao bubuljica, kod nosa počelo je. Ja sam mislio bubuljica nakon, a rekao, ma nije, to se dešava i svakako. Poslije toga osjećao sam svrab, da mi je Srbiji jednostavno, mm-hmm. Srbiji, morao sam, nisam znao, nisam mogao trpiti i počelo je rast. Govorio mi ovaj doktor Mušarović, on je u Tuzli dole, da donjem kod njega, da mi to uradi i gotovo. Ali ja sam, nisam mislio da će toliko narast. I poslije mi je kasnije, otišao sam da vidim, provjeri, kaže, nije to za nas, to je za plastične hirurgije. Mm-hmm. Ja sam morao otići. Dobro, ali meni je rekao doktor ovaj vam. Izbari Šmigalović, Husejne, nisam stio da ti kažem, ali vidio sam da je karcinom. Eko, naš taj nije mene slušao, da je slušao mene i doktor ovoga. Majde, ja mislim, neće dalje rast, neće, mislim, širi se mnogo dalje. Pa onako uvijek se misli da nije ono najgore, uvijek se nekako nadam o tome. Evo vidite, imam i ovaj mladiš, evo ga. Ja. Pa ali meni, ja pitam doktorko, da ja smijem li ja to, kada Husejne, nemoj to dirati. Nemoj to dirati, kada ti bio kad, nikad li kod doktorko nije bio. Nikad. Pa veliki je kad mladeš opasno i to, ali hajdi kaže šta ćeš. Moram reko biti sam živan se zasmio. Imam pa ja to na glavi, u tu mene moja mati rahmetli imala, od njih sam dobio to nasljedstvo. Pa na ovu nogu. Imam ja ovu nogu pružim je pravu. A na ovu već, noga mi ovako stoji ne mogu. Ne može, on je
Dok imao 17 godina udarla ga davno auto davno. Snimao sam tu kod u Kalesi, snimao i se utjeli, kaže malo mi je da li čiče pječak, je malo ko napukla u sejne, ako ti je da ostaješ invalid, moraš, a doktore, koji ste mi vi dat večer, pa ne mogu, a doktore, ljubim te ko Boga, da kaj rate vi, pa moram dok sam živ rać. On je imao mnogo života, vjerujte mi, mnogo života, on je u ratu imao i bio meta napadača, bio je da je ubiju, ali spašavan je bio. To je sve do dragog Allaha. Pa to ti kaži, kod imaš kao mačka. Kaži, dobro srce, dobro duša. Ja kažem, ovdje dan prođe narod, nama dođe svako, posalamim se, javim se, srčno se javim. A ne, ja ću od tebe otići, mene sutra vidjeti, ja ću od tebe okrenuti glavu, ne. I ne treba tako. Ne treba, ali ima ljudi koji se okreću, ali nema veze, ja kažem samo Allah, dragi ima. Husejne, ja vidim ovdje kolica ta, je li to kolica s kojom radite? Da, kolica, sad, na to varimo želja za to, više je teška kolica, ne želja što uđe. Ali prije na početku su bila manja, ona, pa smo to išli, pa idemo da u Hidane, gore masle, tamo vukovije, prođemo. Pa evo ovdje više ovo što sam radio, nekad razbijam, pa ruke su već, ne znam šta da kajem, razbij malo mesinga, razbij onoga, donesi onoga. A to je razumno, da ti pravo kažem, više da radi ruku, da rade ruke, a ne da, osnovno nije da boli. Kad radim, da radim. Ja kad imam, ja volim uraditi svoj posao čisto pošteno, ne da kaže onaj video kad je policija mu došla na vrat. Neće to nikad. U mene su, hvala dragom Allahu, roditelji bili, sestre su mi dobre bile, tako i sam i ja. A čime ste se ranije bavili, šta ste radili ranije? Nismo ništa to, sjedno to što kažem isto tamo dok je bilo ZZ jedinstvo, to on istovarao. Pa ne, ja sam prije radio, išao sam stvarno i vjerujem i brašno do cement, džubre i već god. Pa znali smo naća dole u Lukavcu u vagonu, hajmo cement, oni kažu cement. Šećer. Onaj šećer, ono bio sad ovaj kreć. Prenoćiš tu da bi zaradio. Ja i danas da vam volim raditi. Ali ne mere godine, sad će mene to maju 60-a. Ali tadašnje vrijeme je bilo mnogo bolje nego sad. Jer dinar je vrijedniji bio nego sad, kovertima marka. Dok je bilo zajedničko. Sad za tih 200 maraka što dobijete od prilike, pa tu ne znam, da možete poplaćati račune. Plati telefon, plati stroju. Okej, može se neke dadžbine. Pa ja, ali meni najgore je da prije nije meni da ću plati stroju, ako nema ja ću pozajmit. Vidjel na prije naći nekog čovjeka da vam je 10-10, ali mi ja to dobijem, raspodijelim sve ko što ravnatelj u mene mati, ona to raspodijeli, isplati kaj sad sam rad. Pa nek imam ja šta jest, ja ću isplati što koristim, struju moram platiti, telefon moram se platiti da bi bio čist. Bili ste nekoliko puta u opasnosti što se tiče po pitanju života, ili tako pa, reći? Bio sam u opasnosti, nešto se tiče toga, što ja znam. Pa je u ovoj rijeci dok je bila veća, ja nisam zapamtio, on je to zapamtio. Mnogo sam imao sreće i za vrijeme rata. Izgubi život i tu. Mene, ja sam mnogo imao vrijeme za vrijeme rata sreće, gore prema Brdima. Mene, Jaral moj, on je meni vidio onu svjetiljku u vrat, da li je on to nam nišan, i on kako je mene gunuo, baće se. Onda kad je udarilo u zid, rupa je vakna velika. Spasio me taj život. Pa imao sam mnogi nesreća, pa me kola na međašu udariše, ja bi kriv. Kaže čovjek, ne mogu da viče, ma ja čovjek s međaša, kao ne mogu, vjerujem, Husejn, ja sti kriv. Ležao u bolnici, nikad niko nije došao. Evo vidi, evo slobodno vidite, ja ću pružiti ovu nogu. Evo vidi koliko je otak, ovu ja ne mogu dalje. Nema šanse. Sve posle tog sudara, evo. Vidiš, ovo je otak mnogo. Imao je 17 godina, ja sam imao 6 godina. Nema šanse da pruži nogu. Meni doktor kad si išao dole, Husejne, kada moraš ti pružiti dole, drago djete, rekao ne mogu. Ona me neće, a ovaj rekao boli. Ali to su, kaže ona meni, to su gore kada je zafrkala krivi. Nisu. Zašto ti kada nisu vratili tu tačicu kako treba? Ja. Otkao bi jednostavno, ja. Pa nema, danas je život kraći i nema što. On kaže, tebi kada bi šta bilo djete, me drago, mene ako su uđeno. Mene da ti budeš sad dobro, a bit ćeš ako Bogu da. Ma jo, ja se ne dam, neću se, borit ću se sve da budem bolji i bolji. Tako i treba. Sad ću uvijek šta ću. Pitaj mene kako se osjećavaš, doktor, boli te što, rekao doktor, ništa me ne boli. Osjećavam se super, mogu bi sad potrčat. Oni se počeše smijati mene gore, pa šta ću, šta da kažem, da kažem doktor, da lažem ga, kažem boli mene, ali ne boli ništa. Neka operacija, imao sam,
I nije me ništa, hvala Bogu, boljelo to. Mogu, evo vidiš, od, evo vidiš, evo. Ja ovo ne bi dao plati, prodao, nema šanse. To smo mi našli. U... Mm-hmm. I ovo je meni, ovo neko meni bacio bogatstvo u kući. Znači uspjeva se naći tako, je li? Pa uspije, no, nađu mi svašta. Nađe mi nekad i mobitela, ima li stari, pa skupi, pa ova čovjek dođe i sovi zajedno. Izvaga, isplati, na 10, 20, 50. Ja sam zadovoljan. Ma i dobro, neka bude malo više, nije baš 50. Pa dobro, publika kad bude, kad skupiš. A sad, pošto ne vjerujemo, daj Bože, i kad sad ti uradi ovu, ostaćeš najmanje, a kad teka viće, ostaćeš jedno 3-4 dana, ako nešto, ako ti budu morati sjeći. Ma joj, moraju mu sjeći. Pa da mi vrate kako treba. Uspavaće ga prvu, nema viće, uspavaće ga, pa da mu sjeku, pa da mu vrate. A koliko dugo već ne skupljate ni željezo, ni ništa, jel vam dovuku ovdje bar? Pa neka neko dovuče, neka, neka imam blizu ovdje, ja odem polako na malo kolica, nekad odemo tu. Kako uspijevate s tom nogom? Evo? Pa šta ću moram? Uspijeva nekako, pa se malo odmorita. Je, bolje ja nekada da ne mi skobit ću kako nešto, ja ću dat kao nekom drugu. Ja. Pa daj, nek imam šta imam, nek imam. Pa kad bi pao na putu, ja ću se opet dovući. Mora se, bo, nemaš ti danas, a kaže, omladina nema posla, ima posla. Nismo mi rođeni. Samo da, neće raditi. Ja grabim od nekoga. Ja kako bez... sam, ja kako sam rođen, ja radim. I radi, stavara, ono, radi ovo. Sve radim, a sad, Boga mi... Pošten sam rođen, pošten ću umjeti. Eto kolica. Ova kolica, nama čovjek kaže, ja vama se kaj kapu kaj skidam, ovo se kaj teža kolica, kako da vučete. Ja. Zna, reko on, dobro, ja njem pomognem, ja ne mogu nekako pomognemo. On dok dođe, vjerujte me, on uzmenu majicu, ko da je bila čest, mako sjedi. Ja. Ali moraš, vrste, pa šta god, neko kaj ima frižder. I ovdje po frižder. Pa jedan me komšija ovo... dao isto peć, onu za grijanje, onu veliku. Mi smo je jeda dovukla u damu. Nije bilo daleko, eto, preko samo obiđemo ništa više. Ali je teška bila. Jedva smo nekako dovukli. Borili smo se, eto, borimo se pa i dalje. Borit ćemo se, samo dok ozdravim ovu. Bako ove televizije, najviše ove što uvijek pokvarne plazme, ja to otvorim lijepo, raskupim. A jezda su one silice od televizora opasno. Mene doktor rekao, ja sam koliko sam jela ih razbio, kaj je Husejne, kaj je rekao, šta je doktore, molim. Kaže, ove silice nemoj razbijati. Rekao, zašto? To je kaj je karcinom. Rekao, doktore, koliko sam ja njih razbio? Kaj, ne znam, šta će te kasnije biti? Ja rekao, moram, ja izvodim ono željez, izvodim bakar, izvodim ovu, stavim komunalno odvuču, šta, mora se bort, kaj vama svaka čast onda. Pa nekad me i posjeći, pa šta ću ja, ali ništa gadnije nema kad ti lim uđe, ja sam bakar gulio i meni je... Koliko puta se posjekao, ja sam meni je unutra, u kos mi se vila bijela. Ja uzmem, hajde uzmem onoga pužaša. Vjerujte mi, ja sam uzmem ono mazo, jedno 7-8 dana, ide se. Tako da nikad ništa nije bio. Eto znači. Ali, to je jedna vrsta lijeka, ali to niko ne zna, misli to oni gada naša. Ovo, ovo, ko što rekao meni doktor Delić, ova te tebe noga košta, te ko doktor, ja ne znam. Pa idi snimaj, jedno, ćeć. Gdje god kreniš, kreni u cilu, pare trebaju. Jeste. Gdje kreni u Kalesiju, eto mi smo jučer rošli, nije da, nije mi žao. Plati taksi, 16-18 maraka, kod ništa dođe. Neka, ja kažem, za njeg ću dat. Zadnju marku, nek nemam šta jest u kući, samo da mi on bude dobro. Svaka čast. Ali ovako za ove potrebine, ovo, za njega, prije to... Ja, tu je ono što vam treba, jel tako? Jes, jes, jes. Kako ste sad sa hranom, evo, sa tim stvarima, jel imate? Pa ima, ima ono hrane, ima ovoga. Ima ono kurbanskog mesa što je narod donosivo nam za kurban, nije problem za to. Grah, recimo, on, ja odem kupiti, recimo, graha kilu i on to napravi. Pa šta na, u dva, dva varira. Napravi, jel, tvoj je super. Mislim, ne dodaje ono baš ono da kaže da se i meje sve ovo ubaci, ubaci. Mnogo toga više i kvari. Ako ostaviš frižder, i u frižderu zna se pokvariti. Ako nisi baš se kaže... A donesu kvari. Vam ovako ljudi, jeli? Za... Pa donesu, vjeruj mi, nekad donesu. I parama donesu, nekad i ovo donesu na... To je iz Ramazan, najviše. Mm-hmm. Kao vitre, jel tako? Ma da, zekijat ili vitre, tako ja. Nešto. Vjeruj mi... Narod nekad i dođe uz Ramazan, donese mi iz, za Ramazana malo donesu, dođu iz Doboj istoka, Doboj istoka došao. Vitrnica, Sapna, Teoča, Živince. Meni su došle dvije djevojke iz Živinica, kad mi smo u Sene došli kod tebe, nekste. Pa jedan iz Australije poslao. Pričali, ono. Ja kad nisam, eto ja vas prvi put vidim vas dvojicu, oce kaj zlata.
I zato ću vam kaj svaki put donositi. Kod vas sam nadalje da vas čuva. Najviše vam od srca želim zdravlje. Hvala kaj Husein. Nema nama narod pomaga više. Vjeruj da vam više pomaga nešto. Dala da svima dobro i zdravlje. A najviše zdravlje treba. Jeste. Ma ostalo će biti postupno. Ti kad si bolestan i kad ne mreš više da se spasiš, gotovo je. Džaba ti sve te. Evo njega. On je tako zdrav. Ali ne volim ja da sa njim idem. Mi zavirimo svugdje, da izviniš kod moja sestra u kantu, zavirimo da skupim. Ja, ja. A tu su... Ti će vakcili tebi baš na to. Jest, jest. Pogotovo ja kad je sad osjetljivo to. Pa jes, hvala Bogu. Borimo se, radimo koliko moramo, koliko ne mogu. Vi će meni daj da kad još ti malo pa neš moći ni hodat. Pa reko daj da ću uđeš tako i polako za tebe. Lako je pa priđa, Boga mi, kad uđe u 60 pa više teže i teže. Pa dobro. Evo da se za kraj zahvalimo svima koji će pomoći, koji će doći ovdje. Svima od srca se zahvaljujem. Ko može i ko ne može pomoći. Ko može pomoći, meni njemu, šta god pomognu, ja se zahvaljujem od srca i ja.